I veliki pozdrav svima i dobrodošli na moj prvi Q&A na kanalu Ženski kutak. Uživajte! Pitala sam vas na mojoj Facebook stranici i na mom Instagram profilu da mi postavite nekoliko pitanja. Izvukla sam nekoliko, pa hajde da pređemo na video. YouTube ili Instagram? YouTube. Da li bi radili da upoznaš Bethany ili Zoelu? Inače, odlično si, pozdrav mi u videu. Veliki pozdrav za tebe i hvala ti puno na lepim rečima. Bethany ne pratim, tako da definitivno Zoela. Maskara ili ruž? Maskara. Da li bi radili da budeš najbolja youtuberka na svijetu, ali da ostaviš Cileta? Šta bi radila ostala sa Ciletom ili postala najbolja youtuberka? Ok, nije baš najbolje formulizano, ali pretpostavljam da je pitanje da li želim da ostane sa Ciletom ili da budem najbolja youtuberka. Definitivno bi izabrala da ostanem sa Ciletom zato što smatram da bi bio dobar youtuber, pre svega trebaš da budeš dobra osoba, a ja jednostavno sa njim sam mnogo bolja osoba. Tako da definitivno bi ostala sa Ciletom. Da li ćeš doći na Balkan Cube Fest? Naravno. Koje su dobre i loše strane YouTube-a? Da li te uvek zanimao YouTube? I da li si se šminkala u osnovnoj školi sa koliko godina si počela? Ok, dobre i loše strane YouTube-a. Dobre strane su što praktično možeš da radiš sve ono što voliš i da prikažeš ljudima, bukvalno svim ljudima, a sad loša strana jeste to što možeš da prikažeš svim ljudima i to svako gleda. I generalno loša strana je što ima dosta loših ljudi na YouTube-u, što je možda jedan od razloga zašto sam napravila i kanal Ženski kutak, to jest nije zašto sam napravila kanal Ženski kutak, nego I don't know, nekako devojke su mnogo bolje na YouTube-u, mnogo su kulturniji i sve. Ne kažem da su svi momci loši, kogod da gleda, ja vam se izvinjavam, ne mislim tako zaista, nego jednostavno smatram da dosta je nekulturnih ljudi na YouTube-u i to je možda neka loša strana YouTube-a i možda je loša strana to što svako može da snima. U smislu, često se dešava da deca od 5-6 godina okače klipove na YouTube-u, onda neko ko snima samo neke gluposti, kače snimke na YouTube-u i postane veoma popularan, to je nešto što me jako nervira. Zato što sam se ja trudila na ovom kanalu, evo na ovom kanalu, bukvalno mislim da je 50% i više, možda 70% korisnih klipova koji vam zaista nešto mogu pomoći. I onda mi jako iznervira kada su neki klipovi tako ono, bez smisla. Ok, naravno postoje kanali koji snimaju zabavne klipove, ali jednostavno mislim da često zabavni klipovi budu glupi klipovi. No, to je moje mišljenje. I da li me od uvek zanimao YouTube? Pa u suštini ne mogu da kažem od uvek, zato što sam ja internet dobila to 2010. kada sam i napravila moj prvi kanal. Prvi kanal na kom sam baš aktivno snimala je bio 2013. napravljen. I onda sam napravila, mislim, 2015. kanal Ženski kutak i tako. I da li si se šminkala u osnovnoj školi, sa koliko godina si počela? Šminkala sam se bukvalno u drugom polugodištu, u 8. razredu sam prvi put počela da se šminkam i to je bio puder i maskara, bukvalno samo to. Da li ti traži ovaj kanal Ženski kutak ili gameplay kanal i da moraš da se odrekneš šminkanja ili igrica, šta bi izabrala? Sad, koji kanal mi je draži, to ne mogu da kažem, zato što zbog kanala Kovalska sam upoznala dosta ljudi, bukvalno trenutka kad sam krenula da snimam sam upoznavala samo nove ljude i to mi je donelo dosta pozitivnih stvari u životu, pozitivnih trenutaka, dosta skupova sam, na dosta mesta sam bila sa tim ljudima. A kanal Ženski kutak mi je mnogo draži zato što tu mogu da kažem da mi je draža publika, draže su mi sve te devojke koje me prate, zbog toga što, zbog onog malo pre što sam rekla, mnogo su kulturnije, finije i nekako, kada mi treba savjet čak ja mogu da pitam vas. I vi mi sve to lepo odgovorite, dok na kanalu Kovalska svi krenu da mi pišu kako sam idiot, kako ja nemam pojma, kako ono. Tako da jednostavno draži mi je možda ovaj kanal malo više zato što me više razumete, a s druge strane mi je jedan kanal draži zato što sam radila sa dosta ljudi koje zaista volim u privatnom životu. Sljedeće pitanje kaže, koje karmi najviše koristiš i najviše voliš? Ja imam često faze u svom životu kada mi se jednom sviđa samo crveni karmin, drugi put mi se sviđa samo narančasti, treći put mi se sviđa nude.
sledeće budu pink i tako dalje. A trenutno mi je omiljeni ovo je, kako se zove bre, tečni mat karmin za usne. I vidjeli ste ga u prethodnim klipovima i u pitanju je Golden Rose, broj 10, tako da strava je. Ko može, kupite ga, oko 200 dinara je, znači možda malo više, jedno čak i malo manje, ali oko 200. Šta smatraš najvećom greškom u šminkanju današnjih devojaka? Obrve, definitivno. Znači ja imam prirodno lepe obrve i nemam potrebe da ih iscrtavam, pa možda zato kada vidim neku devojku da ima užasno iscrtane obrve, ja se naježim. Ali jednostavno obrve definitivno i vrlo često eyeliner. Ja ne znam da stavljam savršeno eyeliner, ali se ja ne trudim da ga napravim ako ja to ne znam. Znači jednostavno ili stavljam trakice ako želim baš da ispadne savršeno ili ni ne stavljam nikako eyeliner, ali često stavim ovu malu linijicu, nije savršena, ali kako devojke stavljaju, to je strašno. Šta te je navjelo da počneš da snimaš? Pa u suštini pričala sam to u nekoliko mojih klipova na kanalu Kowalska, ali reći ću i ovde. Ono što me navjelo da snimam na kanalu Ženski kutak, to je zato što sam žensko, zato što sam voljela da se šminkam, dosta sam stvari znala koje sam želela da podelim sa drugima. A na kanalu Kowalska, zapravo na prethodnom kanalu, mom prvom kanalu Game Tutorial Srba, sam počela da snimam sa bratom zato što smo vidjeli druge youtubere i nam je to bilo zanimljivo. Onda sam napravila posebno svoj kanal Kowalska zato što moj brat više nije želeo da snimamo. Onda sljedeće pitanje, najdrug, telefon ili kompjuter? Najdrug je moj drug Dejan i dugo sam htjela da snimam Dejanove blamove na kanalu Kowalska i stalno nemamo vremena, on studira, ja studiram i slično. Ali se nadam da će biti u jednom periodu u budućnosti. Telefon ili kompjuter? Kompjuter. Koga bi voljela da imaš brata ili sestru? Pa imam brata i ne mogu da ga menjam, tako da brat. Koliko si se puta farbala, da li bi se ofarbala u plavo ili crno? Omiljeni slatkišice, da. Omiljeni slatkiš nemam, ja volim sve da jedem. Farbala sam se nekoliko puta u razne boje, bila sam i plava, bila sam tamno brown, to je bilo skoro crno, bila sam crvena, bila sam narančasta, bila sam svašta. Tako da, farbala sam se dosta puta, ne znam iskreno sama tačno koliko, ali pokušala sam, jedno sam pokušala da izvučem plavu pa mi je ispala narančasta, pa sljedeći put kad sam se farbala u plavo bila je plavo. I tako, 3 vrste hrane koje bi jela do kraja života. Ovo bi mi bio definitivno najteži izbor u životu da mi neko to postavi ovako stvarno. Zato što ja zaista volim da jedem, ali bez zezanja volim da jedem i uživam u hrani svakog tipa. Znači, volim da jedem i meso, volim da jedem i voće, povrće i sve, bukvalno sve. Volim da jedem gražak, buraniju, španač, sve. Tako da bi mi ovo definitivno bio najteži izbor u životu, bukvalno. Kao i kod šminke, često imam svoje periode kada jedan period volim da jedem ovo, jedan period volim da jedem ribu, jedan period volim da jedem kuvana jaja, trenutno sam u toj fazi. I svaki put volim nešto drugo da jedem, volim meso, pileće meso volim, obožavam. Ali definitivno, to bi mi je bio najveći i najteži izbor u životu, zato što bukvalno ne bih znala šta da odlučim. I eto ljudi, to bi bilo to, nadam se da vam se dopada ovaj video, potrudila sam se da odgovorim na što više vaših pitanja. Neka pitanja su se ponavljala pa sam odgovorila na prvo postavljeno tog tipa. Tako da, to bi bilo to, u svakom slučaju hvala vam na gledanju i vidimo se u nekom sljedećem klipu, bye!